se čulo kao eksplozija, četvrta, peta kuća odavde. Izišla sam van, tu sam došla, bilo već i hitna kola su u tom momentu stizala. Šta da kažem, jedna žena ležala tu na asfaltu, komšinica jedna iznijela ćebe, pokrila je. To je bilo grozno. To je bilo grozno, auto se nije moglo poznati koja je. Pokušavali su ljudi da otvaraju vrata, nisu uspjeli. Poslije toga dolaze druga hitna, treća hitna, vatrogasci, policija. Ja sam se ovako predstavljala. Oni ne idu pešo. Bilo je njih sedam, kaže unutra. I vadili, posle su vatrogasci došli, vadili su i tu, baš je, ma strašno bilo za gledati. Dvojica su odmah, každa su bili da prose mladu. Isprosili su mladu, zakazali svadbu i poginuo je otac i dva sina. Taj jedan što je trebao da se oženi, pogine on. A danas su, kaže, trebali ići tom mlađem da prose isto mladu, negde, ne znam gde. Ovaj detalj, reklo bi se, najbolje svedoči o težini saobraćajne nezgode koja se ovde dogodila. Od siline udara bandera je podeljena na dva dela.